Mirko, čoki Raja. Ej, čao Raja. Čoki Raja. Ja i Miro se ljud navukli na ove kebabare. Da vidim ima razlike. A? Vidimo kak' je ovaj, valja išta. Ćao ljudi. Dobre. A, što valja? Dobre. Ovdje ga sječe, nije ono mašinski, nego na noža. A vidio sam. Kad je sjekao da sječe velika ona sablja. Aha. Dobar je po majstru. Dobar, dobar. Malo su majstori za ovo, Turci. Dobar je moj umak. I stavio ga vaš saftan. Nije ga žalio. Ajte narode. Tri da sam je ogladnio. Taman je. Uvijek je ono taman. Kad se jede uvijek je. Jest, pit uvijek se može. Ja. Dobro se rekao. Ljudi živjeli. Gdje je stavio sosje baš? A i mesa. Valjda onom sabljom ne može tako tanko osjeć ko... Ovdje je nešto jeftini 4,5 eura. Nemoj zezat. 4,5. A gdje smo jeli neki dan 6? Pa to ovisi gdje sjedniš. 4,5 to je stvarno povoljno. Nije skupa. Za pićem 14 eura za eto. To je povoljno. Nije skupa. Dobar, dobar. Odličan je, vidi ga. Nema, vidi ga ljudi, vidi nešto nije. Vaše ga... Baš je ga natovario. Turska muska ruka unutra. A šta će biti drugo? Neće halit, ja. Gdje ti me reci? Je li tvoj bio manji ili šta je? Pa si ti već pojavu. Možda sam više glada. Te umasnim se kome ima. Samo znaš šta, kad sam počeo jest, nisam osjetio ništa da je šarf. Aha. A sad baš lijepo osjetim da je šarf. Taman koliko treba. Ja s njem rekao oba, nako malo. No je pritera, to malo nek budu. A to malo, to bude taman. A kad rekneš šarf, onda...
tofu i evo ti je Lego. Baš je Lego. Vidite koliko je saftan, ugle. Nešto sam bio skeptičan kad sam ušao. Nije mi nešto izgledao, ono... Dosta znači... Reklama kakva je, znaš. Dobar, dobar. Ljudi živli. Žežer, ovođo moj. Nema ovog šta nema. Od svježih rastavaca... Ali sve moj svješko, friška nasičena. Ja vidio sam. Ali taman mi je jedan. Sad da pojedem još jedan, bilo bi dosta. Bilo bi previše. Mogu sam meni zapalit, na to. Znaš kako? Dva bi bilo puno. Možda jedan i pol. Jedan i pol, okej, okay, ali dva... Dva već se otruješ. A jedan i pol je već previše, znaš zašto? Da, ne treba, je ne treba. Ajde pravo kajem ovo je tamo. Tamo. Ono što ti kažeš, jedan i pol tu je deblja. Ide dobro kula uz ovo. Mm-hmm. Malo gazirano da ono... I slatko malo, znaš. Da odžeže. Kada smo se skupili ljudi oko neki stolićak tu stoji u ćošku. A ne meš unutra je rad muzike? Ne, ovo što turski nešto svira. Prođe Lamborghini, dobar. Gdje, dobar je gula. Glavnom narod, evo, sprobali smo ovaj ovdje. Dobar je. Ja i Miro to volim ovako, kad nam pane na pamet, tak smo usput. Pa znaš šta ću ti reći? Možda... Umrdao mi kameru, bolan. Volim ja i picu. Volim i picu. A picu volim u Osijeku, najviše u Osijeku pojesti. Ako još dobru picu, pojesti onda ideš u Osijek. Dobru picu ima i stvarno dobro. I ima u Vinkovcima u Vatikanu, eto. Nikakva reklama nije, nego u Vatikanu sam jeo ljudi u Vinkovcima picu. Strašno picu imaju. Nisam jeo tamo. Ali u Osijeku na dosta mjesta ima i dobro pice. Kažem ti, Vatikan u Vinkovcima isto onako masivna ko u Rustici, isto onako mrcina od pice. I ljubazni su ljudi, i općenito tamo u Vatikanu šta god da jedeš, porcije su dobre i uredno je, dobre. Tam sam par puta s Ivanom išao. Vidiš, kad kažeš, recimo u Srbiji oni imaju Karađorđevu šniclu. A kad sam ja počeo rad, kad sam se vratio iz Švicarske, kad sam radio u Osijeku, da su oni imali zrinska šnicla, isto kao njova Karađorđeva, samo što ovo ide kulen, šunka, a, jaje, to su ono gluposti, ali isti sistem, sve isto. Samo nijansa. Samo nijansa, zavisi šta ću ubacijat unutra. Možeš sad fantazirat, ubacijat šta hoćeš. Kajem ću, Vatikano je dobra klupa. Tamo je pizza prava. Jednom sam jeo, slavonsku sam jeo, isto bilo ono, fantazija. Sad mi je leglo. Ej, posle ovoga baš dobro kola dođe. Sad mogu doći ljudi. Koliko li tu sati će? Moglo bi povodne, a? Sad ćemo vidjeti. A nije? 11.30 ljudi. E, dva put je zvonilo, znači da je pola. E sad koliko znaš? Pola 12. Pola 12. Ja sam mislio da je možda veći povodne. A dobro. Mi smo rano ustale. Tako vam je to narode, znači zveknite kebabđinu. Ne, to ako hoćeš kodnja, to je najbolje kodnja pojest. To... On su za toga majstori, što skaj. Oni to prave vrhu. To je njihovo. A njihovo, ljudi. I treba ići kad jedeš nešto, hoćeš picu, ideš kod Italijana. Oni su isto dobri. Kako se zovu oni u Rosenheimu? San Marco, je li tako? Da. O, i oni imaju dobru picu, svjetsku. Sve koliko oni imaju peć, ono, na drva. Ali ja mislim da oni isto imaju na drva, ali ono okreće se onaj šamac. Ja mislim da se okreće. I puno more pica. To mi je jedan momak pričao, evo znam i da prati naš kanal ako bude gledao. Damir Čovčić, on je
u Istri radio prije, pitaj Boga, 10 godina. I on je meni pričao da ima i takvu peć. I on je opredijelio se momak za pizza majstora, kad je školu završio, on je nikad ne radio kao kuhar. I on kaže, onda je, stvarno je sad za toga vrhunski majstor. I on kaže, on su rokali u smjeni, ne znam koliko je rekao, nešto brutalno, neku brojku pizza. Jel ga uložili ljudi u inventar. Zašto se kaže, Alberte? Prave pare. Nema majstora bez alata. Nema. Ti ako hoćeš recimo nešto izbušiti u zidu, ako nemaš bušilce, nemaš izbušiti. Šta god radiš, rođa. Ako nemaš ključa nekog odgovarajući, treba ti ključ 13, a ti imaš 11 ili 17, ne meri. Ništa, rođa, nema bez možda alata. Možeš ti kemijat. Znaš, odvrnit ćeš ovako, onako, ali postaviš cigar, ali ne meri to. I onda upropastiš i ono što imaš. Začas i to pokvariš što imaš. A, bez alata nema zanata i to. Nema, moj Mirko. Imaš alat, to je... Uff. Moj mir. Sad lijepo, još negdje zveknemo ja i ti kavcu i mi još moramo... Još kavcu i moramo, ća. Moramo, kud oćemo. No, narode, znači, Njemačka, nemojte to probati, ja ne kajem u Turskoj, ovo ćete bolje pojesti u Turskoj, naravno. A, Turska, nemoj priče. Tamo je to, srce toga. Ali što se tiče, u Njemačkoj njih ima koliko je, možda par miliona, jel? Znači, mislim da je ljudi... bilo 9 miliona, sad ih ima možda i 13. Moguće da ima toliko, ja sam mislio da ih ima 5 miliona. 9 ih je bilo, ali ima i sad više. Jer oni, kako se žene i udaju, dovode odande još i to je... Dobro, idu neki u penziju, ali ima ih. Misliš da ih ima baš toliko? Ima. Tako ljudi. Nešto se uspiše i posvađati ovdje u radnji. A šta ćeš? Nešto se događa. Kaže se, Alberte, jedi i pi, ali sa svojim ne petlja. Jedi i pi, ali nema ništa poslovno petljati. I tačno to tako i je. Neki njegovi su došli, nešto se isvade, ali eći. Znaš čemu je problem? Subjet je problem u parama. Da. Gdje god se para dijeli, tu dođe do problema do para, uvijek. A. Nešto se događa, ali... A nešto se. Ali će se smirti. Ne znam, ljudi, o čemu je riječ. Nešto na svom. Neka dvojica suše, nešto galame na ovoga, a on se na njih smrku. Nije mi jasno. Ne. Svoji su, da izvineš, nek se o svom trošku. Ja dobro si to rekao, šta nas briga? Šta nas briga? Mi gledamo svoj posla i... Ako se pobiju, mi ćemo navijat za nje. Mi ćemo snimat, mi ćemo vika, bravo, bravo. Dobro si rekao, Mirko. Ma ne petljaj se, nek se... Da izvineš, nek se o svom trošku jebu. Normalno. Moj rođo. Šta smo rekli, ajde ti negdje na kavicu sada? Na kavicu sad. I onda lagano ćemo pičiti. Idemo dalje. Narode, hvala vam na gledanju. Ćao Raja, svako dobro, čuvajte se. I ako budete u Njemačkoj, obavezno kod njih na ove... Dobri su. Dobri su, dobro dobri rade. Su. Dobri su. Eto, još jednom hvala na gledanju. Ćao Raja, čujemo se, dobro. Vidimo se. Ćao Raja. Ćao, ćao, dragi naši. Vidimo se.